Jeste, braću, dobrodošli svi u nove GTA 5 trke. Danas Impadin i ja igramo neku trku na avionima, razumiješ? Znači, ništa me ne pitaj, gledaj video i uživaj. Impadine, samo mi reci da li si spreman, da li si spreman, halo? Ja sam spreman. Pa to je bitno, pa to je najvažnije, ljudi moji, ako ste vi spremni, lajkujte ovaj video i obavezno ocijenite ovu trku na kraju ovog videa od 1 do 10. Halo, šta ste uzeo, jel? Pa isto halo, što i ti. Isto ovaj, što i ja. Pa što? Rekomendovano. Halo, pa šta je ovo? Pa, Impe. Jel se ovo promijenilo što? Nije se promijenilo, ali bojim se. Dobro je, sve u redu, sve u redu. Jesti, Jesti, kakva rupa? Halo? Rupa. Nemoj laga da si proletio kroz sredu, molim te mi rec. Pa svaka ti čast, Roki. A u ljudi moji, šta je ovo, kakva je ovo, trkenzi, bitenzi. Znači, po tamnijelu se vidilo da će biti nekih aviona i da će se voz po nekim avionima. I evo ga, Impe, nema još aviona, ali ima neki Volrad buraz. Halo. Lajkujte video, ljudi, moj sad je odmah, znači. Pa tako je, braćo moja, lajkujte ako želite još GTA 5 ludih trka, jel tako? Tako je, normalno da je. Znači, gdje idemo? Jao, ne. Gotovo, gotovo im, pao sam, failovo sam i to vidit ćeš gdje, vidit ćeš, slušaj, nadam se da ćeš i ti pas, buraz. Jao, ti si uspio. Jel de, ja odkažem, ja sam baš ono, znaš, ispod platforme udario. Jao, šta to puče, halo, šta bi imalo? Bombu neku postavio. Kakvu bombu? Pa, nije, nisam, kako ću ja, nisam ni došao do otle. Aj, sad ću vidjeti. Dobre. Šta je sad prijeti? Šta je ovo, ba im? Halo, pa šta radiš ti? Puca, što ne nešto puca? Jaaa, pa znam što, bolan. Pa što? Pa kako nisi konto prvi put? Nisam. Pa izašao si iz arene ove, kao, razumiješ, ne? Imaš ograničeno. To je znači, aha. Znači, treba dole da se ide. Jao, dobro, sad, ja sam. Pa nije, konto sam, a je, ali sigurno da se može buraz proći i ne može. Ne mogu ja proći ni ovako, ljudi moji, a kamol onako, ali ne veze. Šta je bilo, šta se dešava? Halo, buraz. Evo aviona što nad ne. Kakav avion, buraz? A onaj, sa slike, jel? Ja bač. Jel zeznu to? Uuu, pravo, jes malo sutra. Pravo, jao, šta je ovo, imp? A uuu. Opcuk. Čekaj, nisam ja došao do otle. Gotovo, pade, ende. Ende, dobro je, sve u red. Joj, dobro je. Pa evo, stani. Ma nemoj lagat, bala, nemoj lagat, molim te. Znači, jel to taj avion, a? Ja bih rekao da je, znači, ali možda i nije. Jao, Impe. Možda ima još. Joj, burašto, ne volim ovo ovako, znači, kad su ovako male platformice, očekujem da će pas svake sekunde. Jesi došao do checkpointa? Šta ćeš ti da padneš? Jess. Joj, znam sad da failujem, molim te. Znači, samo molim te mi to reći da failujem i... Čekaj. Gaz, moraš sporije tu. Znači, što brže, dobro? Joj, ako jas me slagu. Dobro. Joj. Dobro, to je to. Impe, molim te, buraz. Gotovo. Impe, nemoj to rad, nemam checkpointa, znači enda će biti. Dobro je. Aj ti prvi. Ajde prvi. Ne guraj me. Ljud, lajkujte video ako želite još GTA 5 ludi trka, razumiješ, Impadin i ja snimamo laganini i... Aha. Lajkujte video ako želite da vidite što nešto u videu kako jede banane. Šta ja mislim? Ma što, kako banan ti spojao dvije banane, evo sad. Ajde, vozi. E, slušaj, ti mene dekoncentriš, brad. Pa isključ me. Pa, ne mogu, ne, dekoncentriš me, ideš ispred mene, razumiješ? I ja, i gdje god ti padneš, i ja padnem. Oj, pa Impe, ovo je prelagano, brad. Sam gaz drž, vjeruj mi, evo ja sam double V držu i to je to. A šta samo damo veo? Joj, ovo je na vlaku ša... Aj, jao. Šta je bilo? Eto mene. Bojim se da... Dobro je, tu sam. Oj, mislio sam na momena da je sve iz početka. Gdje to failuješ? Ej. Jel to još tamo failuješ? Lažiš, prešus. Opa, cupa, dobro, evo ga. Preskočio sam. Lagano. Samo gaz, jao. A gdje si ti konto da spao? Eto, sad ću vidit. Tu sam usporio, rekao... Aha, neću vidit. Jel hoću vidit? Mislim, ti ćeš vidit, ne hoćeš vidit. Ne znam šta pričam, ljud moj, ništa me ne pitajte. Joj, sekunda. Impe. Sekunda, molim. Ovo iz nekog razloga neće, buraz. Šta neće? Gdje si? A tu si? Ovo me kod tebe odmah, abuda, laži. Pa, ja volam, pa ja ovdje trebam gaz držat i to je to. Pa ovo je prelagano, ja ne mogu da vjerujem šta ja radim.
Ma ništa nisam konto, brate, ne znam, izgubio sam se, ne znam šta pričam. Zamuckujem, znači totalno, ma nemam pojma, failujem. Ajmo gas! Zamuckujem! Evo ga, gas i checkpoint je tu, lagano, au, aj ti prvi. E pa stani, pa ja mislim da može i dole. A što ja idem, sad težim pute, ev. Eto što ide. Možda i nije teži put, ali ajde. Mislim, za mene jest očigledno. I sad ću ovdje failat. Pa šta si sad prvi? Ja si išao teži put, te mi išao s istih koja. Pa išao zato što sam pao sa težih puta, razumiješ? Razumijem, pa to je taktika, bolan, bolan. To je taktika. Joj, Impe, kakva trka, šta je ovo? Šta je, koji nam je ovo checkpoint? Teži put je za vraćanje. Impe, halo. Znači, Rocky, stani. 16. checkpoint je tek u pitanju. Još ovoliko imam. O, još ovoliko imamo, ljudi moji ljudski, op op, op op, dobar, dobar. Ne biti ispred mene, znači ne. Polako, pa sad ćeš ti pas buraz, tebi je, ti sad imaš pritisak u glavi, to ti je to, razumijem. Pa imali smo strelce da nam govori gdje se ide. Šutim pe, šut. U stvari ti izbudala, šut. Ti šuti. Jo, pa vidiš da je mogu i ovaj, što nije mogu ovaj? Pa, a što bi taj? A što, što ne? Taj teži. Kako? Bože dragi, evo vidim kako je teži. Eto, failovo sam, eto, failovo sam. Ne... A, gdje me je vratilo, Impe? Skroz tamo, gdje se okreći. Pa ja ne mogu vjerovat. Pa ja, jel ima još ovako ovih puteva? A šut ima, ja šta ne. Gdje sam to pao? A došao sam do puta. Pao, eto, kad te ne rekao gdje sam pao. Šut sad, znači sam polako što nadine, bez pretjerane žurbe, lagano. Lagano, dobro. Dobro, e sad ovdje zakoči. To je to. Ti vidim prelaziš laganini, jel de? A šta, šut, spao sam. Gdje spao, vole? Evo vam. Kako, spao ispred mene? E, dobro. Halo? Evo, jao. Sreće, pao na pravo mjesto. Jao, nemoj ovdje da padnem ja. Sad padni. A, u imp. Jesto pao na ovu vam desto platformu plavu, nemoj lagat. Lažeš, 100%. Gas, to je to. Jel moguće da to ti radiš, jel? Jel moguće da si to uradio, jes me htio borca sa platformi? A vidiš, pustio sam te, sad si kod mene. Gdje sam kod tebe? A, šta, šta je ovo imp? A, ja, dobro? Vidi ovo, vidi usrano. Dobro, žuti, šuti, pa jesi vidio kako sam uspio, pa ovo ja, nije. Halo, e, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš, op, op. Dobro, magari, pošteno. Ej, ali znaš da sam na moment pomislio da ćeš me obort, znači, razumiješ? Ajde, ajde, ajde. Neću, hvala. Ajde. Hvala tebi, znači, ajde. Ali ne, hvala, razumiješ, ja idem dalje, međutim, Impe, moram da te razočaram. O, ovdje checkpointa ne postoji. Šut, vidim ja, opet sam pao. A uđe sad. I jao, aha, dobro je, dobro je, ima put, ajde, mislio sam da nema. Okej, okay, lagano koči, pa to je to, evo ga, checkpoint. I jao, Impe! Šta je? A, Impe, mislim da ima još repriza ovog čuda. Kakvog reprize? E, jao, evo isto ova platforma, ovo nešto, razumiješ, je... između videova i to, ja, ja. Aha. Sad ćeš da vidiš, tu ti mene stižeš, ja sam već jednom pao. Evo, ja tebe stigo. Stigo? Pa kad prije? Aha. Ne stigo ovaj čak. Au, moj brat. Au, moj brat. A jes? Gdje si ti? Okej, okay. Evo me pa, tu, sam tu. Pa, tu, jes, kako si? Kako si, jes? A? Jel teško, koji ono? Nije, nije, nije. Ne. Ne Bože, ne Bože, šta sam ja uradio, ljudi moji. Dobro, ja gledam tebe, ti oči u gore visoko, rekao treba visoko, malo sutra treba visoko. Ma Impe, dobro sam ja to izveo, ali nisam, mislim, razumiješ, nisam dobro sletio. Šta nisam stao, šta dobro? Nisam stao da ga sad zezne. Gdje da staniš? Pusti budalu, Impe. Gdje da staniš? Pusti budalu. Halo, halo. Pozdrav, brat, tu sam ja. Tu sam, dobro. Šta je bilo, šta je bilo, jel to nešto, ne treba brzo, jel? Ništa, ništa. Aha, jo, eto tebe, ej. Eto tebe. Hop, dobar, dobar. Jo! Dobro, dobro. Jo, kako sam ovo uspio, ne znam, nisam, ali ne vezi. Jes spao, a, halo? Jesam, jesam. Šta je, jes, jes. A jes stvarno spao? Jo, vidi tablici, kolika je, moj vrat. To je to. Dobro, pokpio checkpoint, restartuj laganini i... A što restartuješ? Pa pao sam, pokpio sam checkpoint i pao sam. Jao. Što nisam sporio? Jao, šta je ovo, Impe? Ko je? Jao. Jel teško? Oj, dobro. Ne. Oj. Jel moguće ovo? Halo. Oj, dobra trka, ljudi moji, ovo je najjača trka, 100%. Da, ja. Šta
Šta je? Šta je? Šta je? Trka je! Halo! Stoji ti? I ja! Sam ne znam gdje si ti, ali ja sam pao! Gdje si ti pao? Ja, šuti, nisam pokrio checkpoint. Kako nisi pokrio checkpointim? Pa sa strane pao. Joj, Impe ima repriza, halo! E, nek ima repriza, pust me repriza. Joj, šuti! A de, šta me sad? Molim te, tu je tu! Al gluposti, šore, ovi zidovi ne vidim, na šta padneš odbaci. I ohoho! Ohoho! Pa to je to! Ajde. Impe! Tek dolazimo do dijela s avionom. Halo, pa onaj avion, ono je mila majka, pa evo ovo, pa vidim ja onaj natamnijel onom na sličici, onoj otrke ne, leti, ne, razumiješ, a ovdje ne leti, a sad već leti. Molim, konju op, šta sam ja pravio? Tamnijel. Ma ja, pa to, pa ti mene stigao majmune jedan. Čuj, vidiš, kako vidiš kad ga još nisi napravio? Pa vidio, bolam, pa na, otrke međede jedan. Kontaš, šta je? Oj. Ja tu padam već treći put, četvrti, ne znam, nija ljudi, brojite dole u komentarima, ma ja buraz, ne moš vjerova. Na gluposti, et filmi. Se zaboravim da treba da se okrini. Šta je sad? Ja ne, šuti, ništa mi ne govori, ja ne mogu da vjerim. Što, baš je zeznut. A nema me, ne, napisno nogom u glavu šuti. Dobro. Dobro. Govoriš, ja sreće, nemam. Dobro, pa šta ću ti ja, jesam ti ja kriv. Čuj budali, pa i ti menka progovoriš, ja tek sreće nema. Djavo, molim te. Ma ovo je nerealno, ovo je, ne, ovo će izbrisati. I brišem igricu, pa sle ovo... Neš niti doći. E, ali prvi put sam uspio da se prebacim kako treba na onaj drugi wall ride. A ja sam iz prve uspio. Al trka je znači brutalna, eto sad ćeš failovat, znači 100%. Šta ću to? Hop, dobro. Samo te prebaci, ja ne znam šta se... Ne znam, nija, šuti. To je problem što ne znam šta me prebaci. Ajde. Odlično. To je to. To je to. Dobar, dobar, dobar. Majmune, jedan, majmune. Jao! Pokupi, molim te! Bože, dragi, bože, pa ja... Joj, pa jes vidi ovo, ej! Jes vidi ovo? Tu je dobra trka, druže, dugo je svako dobro trka. Trka je, znači bolje da ne pričam kakva je trka. Ima li Impe kraja ovoj trci da ti meni reci? A ne znam, evo, piči nam. Hop, dobro. Šta je bolam sad? Ostade mi guma. Kakva guma? Od auta. Oooo, Jesse, tu si. Jesse, tu si. Eto, ja sam tu, neću, nemoj niti mene, molim ti. Ja ću sad u rikverc. Ajde, čik, ja ću udarte ovako odma iste sekunde. A znaš da je jači udarac u rikverc sam. Nemoj da testiramo, šut, paš ćemo obojica, džaba iznervirat ćemo, saj polako Impe. E sad! Au! Oj, oj. Šta je? Oj, oj. Jel zeznuta? Vidi ovo Impe. Jest. Šta je? Halo obola! Dobro je. Šta je? Neć, kod mene auto nešto. Au. Oj, voda! Voda, voda! Kakva voda, vatra, šta je? Voda, vatra, lec, nije kiša. Opa, dobro. Ovo je lagano, realno. Pa sad ovdje, to je to. Paganezi. E, sad ovdje će biti malo problem, a možda i neće. Šta je? Ovo je zašlo iz ovog. Iz kojeg? Okej, i ovo Impe, šta je sad ovo? Šta je sad ovo, Rocky? Ne znam, ne pitaj me, ne znam ni ja. Dobro. Jao, alo! Impe! Pa što nisi rekao da treba tu? Pa šta ću ti reći? Pa Rocky je odmah krenuo dalje, e. Ali nije teško, realno. Nije teško. Nije dobro, ekstra, top, znači top. A nećem, šta nije teško, zašto sam išta rekao? Zašto sam išta rekao, šta nije teško? Preteško je. Padine, idemo. Preteško je. O, što volim ovo iz dube u tubu. Joj, šuti. Dobro. To, checkpoint je tu. A, u sreće. A, u, šta sad, kako sad? Ne pasti! Opa, hajde molim te. Jao, malo mi je falilo, ljudi moji, skroz malo mi je falilo, sad ću da uspijem. Sve isprve rješavam. Šta isprve, života ti? Sve isprve, čovječe, pa ja sam profesor. O, burad, svaka tep čast, svaka tep čast, ja ne mogu ovu zelenu tubicu da uđem nikako. Pa kad ne znaš. Pa i ja vidim. A dobro, realno nije teško. Jel
lomok, ma to mi... Šta već kraj, jel? Hoćemo li DNF? Halo, nemoj toba, ej! Hoćemo li DNF? Nemoj toba, ej! Pa de barem da vidim finis, pa... Halo! Iz zelene utu, bravo! Eti, uspio sam... Halo, često ti! Jao... Dam te si sina! Šta je ovo? Čekaj, čekaj, sad moram ovako, nekako. Gaziš, one? Bravo. Dobro, sam da ne preletim. Bravo. Odlično. Au, šta je sad, kako sad? Gdje tu, jesi ti ušao u finiš pa ti mene vidiš? Pa kažeš hop. Aaaa. DNF ti odbrojava. Kad odbrojava? Nemoj još, ej. Još 5 sekundi. Halo, nemoj, ba, gdje je 10, evo, 10 i dosta. Aaaa. Nemoj, MP, 15, buraz. E, 15, slušaj, 15 sekundi. Jesi vidio gdje sam failovu, jel ti mene vidiš sad? 5 Ako failim opet, nemoj to rad. 3 Gotovo. 2 Ajno, finiša. 1 0 Ajde uđi, ako ne uđem, ne uđem, bez zezanja. Evo još 5 4 A tu sam ja, gdje su ti čovječ? 2 1 Aaaaaa. Pa što ne reče, bolan, bolan. Šta? Pa još ja kontam kak, pa gotovo, neću ja stić. Pa ja joj neku... A možda hoću, a? Hoćeš, hoću. A možda i neću. A možda i neću. Aha. A neću. A ja, a možda. A hoćeš. A možda hoću, to je to, dobro je. Eto ga. Dobro je. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, posjetite im padnu u kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj.